koje će i dalje i nadalje gledati kako predsednik dolazi na svoje radno mesto, da ga pozdravimo svaki put kada dođe, pošto on radi 25 sati od 24 sata. A prima samo jednu malu platu i tako ćemo isto da ga ispraćamo ovde. Došli smo i odavde se nećemo sklanjati, bit ćemo ovde 24 sata svakoga dana. Nije važno koliko nas ovde ima, važno je da znate, prenesite vašim ukućanima, prenesite vašim komšijama, stavite na vaše društvene mreže, da ovde i danas počinje zona slobode, za oslobađanje Srbije!